Evo, kao što sam i rekao, fudbalski klub Goč, simbol Vrnjačke Banje i klub koji igra viši rang, to je zona Morava, jak rang takmičenja, gost promenade, prvi trener fudbalskog kluba Goč, Predrag Peđa Grozdanović. Sa njima ćemo popričati o dosadašnjem delu sezone koja je veoma uspešna i najavit ćemo utakmicu šestog kola koja se igra u subotu o 6 sati na igralištu Raj. I sam znaš da Goč posle nekih 12 godina se vratio u jedan ozbiljan rang takmičenja u ozbiljnu ligu gde na naše opšte iznenađenje, iznenađenje svih ljubitelja futbola kao Novajli u ligi beleži odlične rezultate i nalazi se na drugom mestu tabele, što mislim da će sad posle ovog kola Goč zauzeti tu lidersku poziciju koju možete slobodno biti sigurni nećemo lako ispustiti. Ono što je jako bitno i što je jako interesantno za fudbalski klub Goč jeste da su 25 igrača na raspolaganju u stručnom štabu, da je milina raditi sa momcima i da su svi momci po prvi put, eto, iz Vrnjačke Banje, što kažu ono, sva naša deca, vratili smo sve momke koji su igrali po drugim klubovima, vratili su svoj klub, vratili su svoje mesto i vidite sami, beleže odlične rezultate, prvo kolo pobjeda u Kosovskoj Mitrovici na Trepčom 2-3, drugo kolo smo eto igrali derbi sa Slogom iz Kraljeva u Vrnjačkoj Banji gde smo slobodno mogu reći pred velikim brojem gledalaca bili dominantni i eto ostvarili jedan rezultat možda nepopularan 0-0, ali opet kad se sve sagledalo posle te utakmice moramo biti zadovoljni. Ponovo gostovanje jedno u kragujevačkoj ekipi Arsenala, starog zonaša, ponovo pobjeda od 1-3. Kući još jedan derbi sa takvom, ponovo 0-0, gde smo opet mogli da pobedimo, ali sve u svemu, kad se sagleda i sa te utakmice, ceo tok utakmice, moramo biti zadovoljni. I evo zadnja, poslednja utakmica što smo igrali u Kovačima sa ekipom koja je prošle godine bila pretendent za najviši plasman, završila na drugom mestu zone Morava. Dobili smo 0-2 jednu utakmicu gde smo stvarno dominirali i pružili izvanrednu partiju. Goč igra jedan lep futbal, dopadljiv futbal, privuku je publiku, što je jako bitno, mada se futbalska publika u Vrnjačkoj Banji uželjela dobrog futbala. Nije nas dugo bilo na sceni, evo tu smo i beležimo dobre rezultate. Peđa, ono što je bitno istaći da većina, da ne kažem skoro svi igrači koji su igrali prošle godine i koji su zaslužili za to što je Goč u višem rangu, ostali su, možda par igrača je otišlo, ali ti si napomenuo da su došla veoma kvalitetna pojačanja. To su igrači iz Vrnjačke Banje koji su igrali viši rang. Kako su se oni uklopili, kako su prihvaćeni i koje kvalitete su oni doneli Goču? Pa ja kad sam sa upravom kluba pričao o nekoj saradnji za budućnost fudbalskog kluba Goč, ja sam insistirao na tome da svi igrači koji su bili u Vrnjačkoj Banji u Goču ostanu u klubu, što su mi udovoljili, a ujedno i da dovedemo ono što nam u tom trenutku treba i što će biti stvarno pojačanje za fudbalski klub Goč. Pre svega smo vratili Slobu Đakovića posle dugog vremenskog perioda pregovora, da kažem, pa nećkanja, hoće, neće. Vratili smo Slobu, doveli smo par iz Miloša iz Trstenika, doveli smo Marinković Stefana iz Trstenika, doveli smo Marka Žerađanina koji se vratio iz Podonaca, naš igrač, i doveli smo jednog momka koga su, ajde da kažem, svi izgubili iz pamćenja, Lazara Jankovića, koji je dečko već duži vremenski period van Vrnjačke Banje, zadnji klub mu je Vršac. Vratio se i mogu reći slobodno da je veliko otkrovenje, jedan igrač za mnogo veća dela i drago mi je što je tu sa nama u klubu. Najava utakmice za subotu u 16 časova, dolazi nam ekipa Sušice, ja sam išao za Kragujevac, gledao sam ih protiv Slobode iz Čačka. Ekipa koja je takođe kao svi ostali klubovi koje sam naveo dugo u zoni, ekipa koja ima određenih kvaliteta, dobrog trenera, tako da neće nam biti lako, međutim i igraćemo našu igru, igraćemo ono što težimo stalno da pobedimo i mislim da će Goč sad u subotu zabeležiti prvu pobedu i kod kuće. A ono što sam ispustio da kažem i da se naglasi jeste i to da je nova uprava fudbalskog kluba Goč na čelu sa ljudima iz lokalne samouprave tu puno uložila i truda i sredstava da Goč bude ovo što jeste i ja se ovim putem zahvaljujem radnom telu koje trenutno rukovodi fudbalskim klubom Goč i u svoje ime i ime stručnog štaba igrača želim da im odam priznanje za ovo što radi i što se trude da Goč ima ove uslove koje sada ima.